Pozdrav ekipo, evo nas opet na istom mestu u isto vreme. Sa nama je danas Vladan Savić, frontman grupe Magla Band ili ti pevač, kako neko kaže. Ćao Vladane, kako je? Kako si, dobro raspoložen, sviđa mi se i ja sam. I ja sam tako isto raspoložen, bit će ovo dobra emisija. Si dobar? Odlično. To volim da čujem. Bre. Hvala ti na pitanju, samo veliki pozdrav svim. Dobar. Šta ima inače ovako? Šta se zbiva u posljednje vreme? Ništa, sve cool, sve lagano, sve super, sve kako treba. Hvala Bogu, živi i zdravi. Uživa se u ovom lepom vremenu što nadolazi sada, pune se baterije sada. Juče sam proveo 2 sata na suncu, nije mi bilo posle dobro. Ova je sreća, pa pomalo vetrić pirka, pa onako bude cool. Toga se uželimo, pa daj, samo sunca. I onda pregorim. Neko ne voli se prži, ja volim, mislim, prije mi posle zime. Inače, jako volim zimu, ali znači sam rođen u septembru i volim i kišu. Sve volim, ali od određene granice. Zima? Letovanja, zimovanja, odnosno zimovanja? Samo zimovanja. Samo zimovanja? Menio bih 3 letovanja za 1 zimovanje. Pošto vozim snowboard i uživam u tome, obožavam to mi ono... volim tu vrstu adrenalina koju svakako mogu da kontrolišem i definitivno zima, sneg. Znači istina ono što kažu. Što bi rekao, surreal, samo sneg, samo staza. Ali to je neko drugo konotacije. Istina je ono što kažu. Dobro, okej. Okay, ne bi nikada menjali, ljudi koji znaju da voze bordove, skije, nikad ne bi menjali za letovanje i tako. To je realno, tako? Podeljena su mišljenja, ali nekako, kad si dobar u nečemu, kao što ja smatram za sebe da jesam dobar u bordovanju, nekako prosto uživam i ne može, jednostavno letom i za meni može, ali kao, ono, okej, bit ću kod kuće pored bazena, isto mi je da li sam na moru ili sam pored bazena, bitno se rasladiš, leti i to je to, a zima je nešto posebno. Koje su ti najluđe staze da si vozao? Van staze. Su najluđe staze. Van staze. Mislim, ne bi trebao ovako javno to da pričam, ali volim, mislim, okupi se društvo, nikada sam, naravno. Dubok sneg, šuma, potočići. Čekaj, van staze. Ono što najviše volim, ne kažem da to radim. da ne dođe sledeće sezone kao da kupim ski pas i kao ne možete da kupiti. Zašto? Pa gledali smo svoju emisiju, vozite van staze. Ne vozim van staze, ali volao bih da vozim. Pa da, čekaj, zar nije to malo, da kažemo, riskantno? Mislim, okej, okay, kada povezujemo snowboard, povezujemo sa ekstremnim skijanjem, ali ipak... Nisam ja ekstrem baš, volim dubok sneg, mislim, board je zato i napravljen za dubok sneg. Inače, dobro, ali van staze nije odrađeno, nije pripremljeno. Ne, nisam ja samo to probao, nisam ja to vozio dubok sneg. Samo sam malo probao. Društvo, veće društvo i svi se pratimo, svi smo zajedno, to je jako važno. Gde god, i na stazi i van staze i to je cool. Bez žurbe, uživanje, samo uživanje. Puder sneg. A koje su lepše? Imaš osjećaj kao da lebdiš, pa najbolje su staze van staze. Ali dobro, ali ovako oficijalno, po nekoj planini ili kako? Pa volim negde, krčmar volim, na Kopaoniku, pričam sad o Kopaoniku, volim krčmar, zato što je najduža staza, ja mislim da je najduža i onako ima svega. Ima i, ne volim ono ekstremno, imaš moment gde baš volim, ali kada nema leda. Jer led nije uživanje, ja vozim bord da bih uživao, proklizavanje i to, okej, spuštam se, ali nije to ono pravo uživanje. A na krčmaru ima svega, ima i za uživanje, ima i malo ekstremnije. Alpi. Nisam nikada išao preko. Iz određenih razloga, ajde ove poslednje i pretposlednje sezone sam sa svojom bivšom suprugom, ona je učila bord ove 2 sezone i negde nismo želeli da idemo preko, zato što na Kopaoniku imam prijatelje koji su instruktori i nekako ajde da nauči pa ćemo sledeće godine ići negde preko. A koja je svoja perspektiva razlike između borda i skija? Vozio sam ja skije. Počeo sam, nikad ih nisam usavršio, ne mogu da kažem sad, meni iskreno i uz moj način života i ono nekako u čemu uživam, definitivno je bord. Vozio sam skije, nikada
toliko dobro, niti sam dobro izgledao na stazi. Ne mogu da kažem se vozio baš profi, ali stao sam na bord i samouk sam na bordu i toliko sam se lomio godinama dok je bilo teških povreda. Do teških povreda, pa ne baš teške, sam nešto lomio u bukvalnom smislu. Imao sam povrede, da, koje su onako me mučile po par meseci. Ali generalno samo ovog sam i nije imao ko, pošto u tom trenutku sam poznavao samo instruktore skijanja. Borda ništa. I onda je došao u bend naš sadašnji bubnjar Darko Perce, koji je inače border, i onda mi on u teoriji objasnio zapravo šta treba tačno da radim. I mi samo bukvalno u teoriji 5 minuta objasnio i ja sam i od tada, mislim to je bilo davno, i od tada je sve kako treba. Koliko godina si stao na sneg, pa bilo šta, da li su skije ili... I skije sam ovog isto. Tata, sećam se, baš bio sam klinac, ne znam koliko godina. Tata kao, aj na skije, sad će on meni kao da objasni, mislim, ne možeš da objasniš ono... Pritom moj otac ne zna da vozi skije, ali on meni objašnjava kako to treba, jer smo kao klinci i on i ja sam zakačio... Ja sam zakačio period kao klinac one od gajbe za pivo. Iseku se one drške i onda to saviješ u vreloj vodi, staneš na to i voziš skijice. I on je po tome meni pokušao da objasni kako se voze zapravo prave skije. Ja sam se i tu lomio i onda sam jednog dana video, baš sam bio možda 3., 4. razred osnovne škole, možda i ranije. Video sam nekog dečka na bordu koji je imao race vez, pancerice. I meni se to mnogo svidilo kako to izgleda i onda sam želeo to da učim, učio sam i baš sam se lomio. Ali sam bio mali, pa onda nekako nisu tu bile velike povrede. A kakav je taj život kada voliš bord? Ti ono živiš normalno toku toplih dana i onda dolazi zima, dolazi hladno i se aktivira taj, da kažemo, drugi čovek koji je zaljubljen. Već kad zahladni, iako nema snega u Beogradu, ja već vidim sebe na planini. Mislim, svaki godin idem u par navrata sa društvom uglavnom i onako, mislim, ceo to, nekako volim planinu, čist vazduh, volim planinu i leti, tako da jedva čekam da odem gore, evo sad ću uskoro otići opet, iako verovatno neće biti snega, ali volim prirodu baš. A pored tih ekstremnih sportova, se još nečim baviš od sporta? Bavim se PlayStationom. PlayStation, šta? PES? Sigur PES ekipu? Pa, sa društvom igram PES, da. Igram ovo 2-2 uglavnom. A sledeći put kad budu našo 2, nećemo da se opravljamo. Ali nisam, ja sam nekako, mislim, priznaću, svi su napredovali u društvu, osim mene. Ja sam do nekog stadijuma nešto kao savladao i igram okej. Ali... nisam prešao tu neku granicu da kažem, ja toliko dugo igram da sam ja usavršio, ne znam da li bismo ostalo... Pa dobro, nećemo se takmičiti, igrat ćemo. Pa ja ne volim da gubim, to je problem, ne znam da bih uopšte igrao, ne znam kako igraš. Bićemo zajedno u tijelu, pa ćemo igrati po još i nekako. Ili ti s kompjuterom prvo da im kako igraš, pa onda kao da ja odredim da ćemo igrati ili ne. Ali definitivno vidim da dolazi vreme FIFA i negde se pese i gasi, ja FIFA nekako nisam preferirao, cijelo moje društvo nekako smo od uvek u PES-u, Winning Eleven ono ranije, i od uvek smo u PES-u, ali morat ćemo sad na FIFA. Definitivno, sve kontra. U stvarnosti, futbal, nekada batalio sam to, malo me je strah povreda, sad će mi reći kako voziš bord, ali, znaš kako, bordanje ti je nekoliko dana u sezoni, 15-20 dana u sezoni, a futbal je jednom nedeljno. Imaš termin i mnogo su veće šanse da se povrediš. Pa dobro, ali pripremi se. Zamisli nešto, pokidem ligamente i ne mogu da se popnem na binu 3 meseca, ne znam kako bih to psihički podneo. A jesi se bavio, da kažemo, neko profesionalno treniranje? Profesionalno ne, sve sam živo. Probao i sve mi je išlo cool, ali nekako moji roditelji su puno radili i negdje na neki način nisam imao full podršku. Ako je kiša, ne bih da idem pešaka na trening, nego bi tata da me vozi, a moj tata je radio. Tako da nisam imao baš neku podršku, ali
lepo je što sam opipao i rukomet, i basket, i futbol. Znači, probao sam sve... Sve sam probao i sve mi išlo fino. Družimo se.